Dobro večer. Posvetio bih ovu temu pokojnom Draganu Nikoliću, koji je, nažalost, na nebu. Mislim da je hteo da snimi još jednu epizodu, da nam kaže kako da budemo srećni, ali nije doživeo to. Osjećam potrebu da je hteo da nam kaže još nešto. Hteo je da nam kaže da ugasimo virtualni svet, televizor, da ne kupujemo štampu, da bacimo te laptopove, da isključimo internet. Dovoljno nam je 5 minuta da pogledamo neke novosti koje nas zanimaju. Ali ovo je tragično da svakodnevno gledamo najveće zločine i najgore stvari u novinama, na televiziji, a to njima predstavlja najbitniju vest za nas. Kako da se nasmejemo kada gledamo tako nešto na celog dana? Kako da se nasmejemo? Ugasimo televiziju, pogotovo u vesti. Ne kupujmo štampu. Nek zatvore te fabrike. Facebook. Gubimo vreme, ljudi. Pogledajte kako je lepo vreme za druženje. Mi visimo na internetu svakodnevno, virtualnom prijateljstvu. Mislimo, imamo puno drugara tu nekih. Imamo. Retki su, ali ih ima, hvala Bogu. Skrenuo sam sa teme. Ovo je bilo posvećeno Draganu Nikoliću, koji je samo hteo i to da nam kaže da je ovaj svet dovoljno veliki i širok za sve nas. Da samo trebamo da izađemo iz ove mračne strane svog uma. Da počnemo da živimo malo drugačijim životom. Verujem da je i on imao greške u svom životu i da se možda i sada kaje, ali imao je lep život. Imao je lep život.